Evanđelje spored Jovan, 9. poglavlje. I Isus odeći, videden čovek slep od njegovoto rađanje. I njegoviti učenici go praša i mu rekoa: Učitele, koji zgrešil toj ili njegovite roditelji ta se rodil slep? Isus im odgovori: Nitu to izgrešil, nitu njegovite roditelji, tuku da se projavat Božite dela preku nego. Jas treba da gi vršam delata na onoj koji me prati, dodeka je ušte den, zašto nastapova noć, koga neće može nikoj da raboti, dodeka sum vo svetot, ja sum svetlinata na svetot. Koga go reče ova, plukna na zemljata, napravi kalu od plunkata i so kalta mu gi namačka očite naslepiot. I mu reče: Odi, izmi se vo banjata Siloam, što znači praten. To je otide, se izmi i se vrati gledajući. A sosedite i oni koji pred toga go gleda kako prosi, govore: Zarem ne je ovoj koji sedeš i proseše? Jedni zboruva to je, a drugi ne je, tuku liči na nego. To je veleše jasum. I zato go praša: Kako ti se otvorija očite? To im odgovori: Čovek čije ime je Isus napravi kal, mi gi namačka očite i mi reče: Odi vo banjata Siloam i izmi se. I otidov, se izmiv i progledav. Togaš mu rekao: A kada je toj? Im reče: Ne znam. I go odvedova kaj farisejite onoj koji porano beše slep, a beše sabota, koga Isus napravi kal i mu gi otvori očite. A i farisejite počna da go rasprašuvat kako mu se otvorija očite. To im reče: Mi stavi kal na očite, se izmiv i gledam. A nekoj od farisejite rekao: Ovoj čovek ne je od Bog, zašto ne drži sabotata? Drugi veleja: Kako može grešen čovek da pravi takvi čuda? I nastana podelba među njih. Togaš povtorno mu rekao naslepiot: Ti što veliš za nego? Eve ti je otvori očite. To je odgovori: Prorok je. A judejcite ne veruva deka bil slep i deka progledal, dodeka neđi povika roditelite na onoj koji progleda. Iđi praša i im rekao: Da li je ovoj vaši od sin za kogo tvrdite deka se rodil slep, a sega kažete kako gleda? Njegovite roditelji im odgovorije i rekao: Znajeme deka ovo je naš sin i deka se rodi slep, a kako sega gleda, ne znajeme, ili koji mu gi otvori očite, ne znajeme. To je već je vozrasen, prašajte go nego, to i neka kaže za sebe si. Njegovite roditelji ova go rekao zato što ima straf od judejcite. Zašto judejcite se bea dogovorili, vo slučaj nekoj da go priznaje za Mesija, vednaš da bide isključen od sinagogata. Zato roditelji te rekao: To je već je vozrasen, prašajte go nego. I ti je povtorno go povika čovek od koji beše slep i mu rekao: Daj mu slava na Bog, nije znajeme dek ovoj čovek je grešnik. To je odgovori i reče: Da li je grešnik, ne znam, no jedno znam, bev slepa, sega gledam. Togaš pak mu rekao: Što ti napravi, kako ti je otvori očite? To im odgovori: Vi rekov i pak li ne me slušnavte? Zašto sakate povtorno da čujete? Da ne sakate i vi da stanete njegovi učenici? A ti je go navredija i mu rekao: Ti si njegov učenik, a nije sme Mojsejevi učenici. Nije znajeme deka Bog mu zboruval na Mojsej, a ovoj ne znajeme ni od kada je. Čovek od im odgovori i reče: Pa to je čudno to što vi ne znajete od kada je, a ete, mene mi je otvori očite. Znajeme deka Bog ne uslišuva grešnici, tuku, ako neko je bogobojažljiv i vrši njegovata volja, nego go uslišuva. Otkako je svetot ne se čulo nekoj da otvori oči na sleporoden, ako ovoj čovek ne beše od Bog, neće možeše ništo da napravi. Togaš mu odgovorije i rekao: Celiot se roden vo grevovi, ti li nas će ne učiš? I go isfrlja nadvor. Isus slušna deka go isfrljele nadvor i koga go najde mu reče: Veruvaš li ti vo čovečki od sin? To je odgovori i reče: Koje to je, Gospodine, za da veruvam vo nego?
Isus mu reče, i si go videl i koji razgovara so tebe. To je. A to je reče, verujem Gospode, i se frli na zemi pred nego. Togaš Isus reče, za sud dojdov na ovaj svet, da progledat oni koji ne gledat, a oni što gledat da stanat slepi. Togaš nekoj od farisejite koji beja so nego i go slušna, iđi slušna ovije zborovi, mu rekoa, i nije li sme slepi? Isus im odgovori, da bevte slepi, će nemavte gref, no sega velite gleda me, zato a grev od vaš ostanuva.